Ne znam, ima ga neki gazda, brate, snima na... Kako nema advokati? Ima advokati, be. Ima, ja sam advokata tražio kad su mu kapsili pre. Begi da uđem. Izađem, to jest. No kakvi moramo da kupimo? Ima još jedan stan. Vidimo se, brate. Bio li si možda vamo u Novom Beogradu? Jesi vidio šta je, brate, haos? Mi bili da pomognemo, brate, na ove tvoje, ali nema pomoći. Dobro. Dobro, ajde. Ovo što stvari ima gde, brate. Ma gde nema, brate. Ma, brate, ne može vojska kad dođe, brate. E, puca me neko ispred, puca me neko! Izduma me! Da! Iz Čistomira! Nisam ga ni vidio. Dobro, ja nisam imao pušku u ruke. Daj, izađi samo mu, ne daj da me digne. Ko je? To je to, polno na forum. Koje boje? Koje boje? Koje boje? Nik. Odmah ga kači na forum. Lik nas izdmo iz čist